Povodom obeležavanja 150 godina vatrogastva u Srbiji, Nacionalno udruženje zaštite od požara Republike Srbije u partnerstvu sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije i Privrednom komorom Srbije organizovalo je stručnu konferenciju ProFire 2014 na temu zaštite od požara kao deo razvoja sistema zaštite i spasavanja. Zvanična statistika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije pokazuje da je požar rizik broj 1 u našoj zemlji. Ova konferencija mora da uputi snažnu poruku svim nadležnim institucijama, asocijacijama, privrednim subjektima i građanima da se na adekvatan i organizovan način može doći do pravih rešenja u suzbijanju ovog zla. Svi smo svesni činjenice da nedostaje novca u budžetu Republike Srbije, ali da probamo da taj nedostatak novca prevaziđemo sa jasno postavljenim ciljevima i uključivanjem struke i svih relevantnih činioca u vladi Republike Srbije koji mogu svojim resorima rada dati adekvatan i odgovarajući doprinos. Možda bi mogli krenuti sa idejom da se u sistem obrazovanja i edukacije u programe školskog obrazovanja osnovnih i srednjih škola uvede predmet sistem bezbednosti koji će imati i segment zaštite od požara. Stručna konferencija je zamišljena kao uvod u ono što će se dešavati u toku sutrašnjeg dana, to je proslava jednog lepog jubileja, 180 godina zaštite od požara u Republici Srbiji, 150 godina od formiranja prve vatrogasne čete u Beogradu. Znači, jedan lep jubilej i možda je danas prilika da svi zajedno razmislimo u kakvim ga okolnostima slavimo. Da li Srbija ima uređen sistem zaštite od požara? Da li ima uređenu zakonsku regulativu, podzakonske akte? Da li je na trasi evropskih integracija u tom segmentu? Koliko ima vatrogasaca? Koliko se novca godišnje izdvaja za ovu oblast? Sve su to otvorena pitanja. Čini mi se da i jubilej treba iskoristiti i otvoreno govoriti o stvarima koje nisu dobre, a potpuno sam ubeđen da je ova konferencija možda i najbolje mesto i najispravniji put da se i u domenu struke otvore neka pitanja koja traže odgovor. Ukoliko kao društvo te odgovore nađemo brzo, bit će to na dobrobit građana Republike Srbije, u to sam potpuno ubeđen. Konferencija ima za cilj da podstakne realizaciju i predstavi regulatorne novine u oblasti bezbednosti od požara Republike Srbije, koji su neophodni za dalju izgradnju sistema bezbednosti od požara u procesu harmonizacije sa regulativom Evropske unije. ProFire 2014 okupio je vodeće predstavnike najuticajnijih institucija iz Republike Srbije, istaknute predstavnike Evropske unije, kao i predstavnike privrede, akademske i stručne javnosti.